nastavljamo poljoprivrednom temom i kada je, eto, Senka rekla, proveravali smo kakva je situacija kada je rep u pitanju u Sremu, sad idemo i do juga Banata, najvažniji jesenji posao kada je reč o poljoprivredi. Svakako, mnogi će se složiti da je vađenje šećerne repe, on je u toku, a crepa je čuvena po proizvodnji slatkog korena, blizina šećerane u Kovačici i isplativost razlozi su što mnoga domaćinstva u tom južnobanatskom selu uzgajaju upravo tu poljoprivrednu kulturu. Naša Snežana Đurić više o ovoj agrarnoj temi. Snežana, reci nam kako protiče kampanja i kakvi su prinosi i kakav je naravno kvalitet. Kampanja je počela negde oko 10. septembra. Poljoprivrednici iz Crepaje kažu da su prinosi manji, nešto manji nego prošle godine, ali je zato digestija veća. Kako je ova godina bila za proizvođače repe u Crepaji, reći će nam Dragan Jovanov, predsednik Saveta mesne zajednice Crepaje. Dragane, dobro jutro. Kažite nam, da li je ovo izuzetno toplo leto uticalo da budu manji prinosi ili šta je bio razlog tome? Pa jeste, upravo tako. Kao što se sunce, ovo jako sunce, jake temperature odrazilo na sve ostale kulture, tako i na šećernu repu. S tim mogu da primetim da je repa ipak u zemlji, koren je u zemlji, tako da mislim da je manje osetila posledice suše. Nije imala dovoljno vode da bi mi imali onaj prinos koji smo navikli, pogotovo u našem ataru u Crepaji, ali prinos je, ja sam se iznenadio, učin sam počeo da vadim svoju repu, iznenadio sam se, mislio sam da ima mnogo manje. Zadovoljan sam juče što smo odradili. Prinos su prljavog korena negde oko 4,5 vagona po jutru, što je sasvim dobar prinos. Ako se zna da je nečistoća ranijih dana, pošto nije bilo kiše, nije bilo blata na repi, negde oko 6-8%, a digestija negde od 18,5 do 18,80, čak su bili neki rezultati. To kad se jedno s drugim prebije, izađe da je repa, ta prljava repa otprilike i ona neto plativa repa koju nama šećerana isplaćuje. Tako da će možda biti sasvim dobra godina za nas proizvođače. Koliko je površina pod repom? Čuli smo da je nešto manje zasejano bilo nego prethodnih godina i zašto? Jeste, bilo je manje, imali smo problema iz razloga prvo cene ratarskih kultura, ostalih ratarskih kultura su drastično porasle. Prošle godine smo svedoci, smo imali jako dobre cene i kukuruza i soje, suncokreta, tako da repa je ostala na 36 eurocenti kad smo govarali, umeđu vremenu su nam podigli na 38 eurocenti. Drugo, repa je jako zahtevna biljna kultura koja traži puno vremena i puno ulaganja. Veliki su troškovi proizvodnje šećerne repe. Čini se da smo imali dosta slabije, nekvalitetnije seme nego ove godine. Mislim da je ove godine jako dobro seme. Ove godine se potrudile šećerane da nam isporučuje sasvim dobro seme. Iz tog razloga i zbog toga što je bilo manje padavina imamo jako dobre rezultate u digestiji. A inače, kakva je saradnja sa šećeranom u Kovačici? Pa kod nas u šećerani i Kovačici je odlično. To su profesionalci koji svaki dan su na terenu, tu nam pomažu. Uglavnom su u Crepaji dosta dobri proizvođači šećerne repe, da toliko mnogo pomoć nije potrebno, ali oni su uvek tu na usluzi, čak i kad nam je potrebno hitno maltene na njivi da nam donesu neku hemiju koju nema dovoljno, i to su spremni da urade. Tako da šećerana jako dobro radi taj deo svog posla i mislim da će ove godine, ako se već se dogovori da 40 bude eurocenti, da će biti, da se Crepaja ponovo vrati na one površine koje smo imali tamo negde do 2018. godine. Te godine smo imali 2300 hektara privatne repe u našem ataru. Ako se sad zna da je to negde oko 800-150, velika je razlika i mislim ćemo polako da se vraćamo na one količine koje smo imali u prethodnom periodu. Jedino što imamo problem sa hemijom. Hemija, mislim da ćemo morati da razgovaramo sa šećeranom, hemija da li više ne deluje na te korove. Tako da imamo jako velike probleme sa korovima u usevima šećerne repe. Morat će nešto se menja, morat će neka nova hemija da se nađe. Imaju oni svoje stručnjake, imaju svoje profesore koji ih savjetuju. Vjerojatno će, i oni se sami videli na terenu da je puno zakorovljenih njiva. Pa da vidimo na koji način možemo i to da rešimo da bi imali još bolje prinose. Kada se očekuje da ovaj ceo posao oko vađenja šećerne repe bude završen? Pa šećerana, koliko ima neke informacije, radit će do kraja oktobra. Možda se produži neki dan i to je neki
optimalno vreme naše šećerane. Mi imamo nekde oko 6-6,5 hiljada hektara za našu šećeranu u Kovačici. To je neki ugovoreni količina repe. Tako da ako dobijemo neku repu sa strane, može se produžiti taj rok, ali to je nekde do kraja oktobra, otprilike se očekuje da se završi kampanja. I mogu da kažem da čuo sam od ovih radnika u šećerani da je, oni su izuzetno zadovoljni. Znači sa manjim količinom repe imaju jako puno šećera. Velika digestija. Šta je još aktuelno od poljoprivrednih radova u vašem naseljenom mestu? Šta sad još predstoji? Pa završava se, polako se završavaju soja. Ostale su neke male površine soje koja je ove godine jako podbacila. Mislim da je to najviše podbacila, kultura koja je najviše podbacila u prinosu. Jelza ima dobru cenu, preko 70 dinara, ali mali. Imamo prinose od 500-550 kg pa do 1200-300 kg po jutru. To su jako mali prinosi, ako znamo da smo prošle godine imali od 1700-800 do 2500. Tako je, jako je puno podbacila, ali takva je godina bila, takva je godina za druge. Onda počelo je polako skidanje kukuruza, kod nas su prinosi jako loši ove godine. Mi smo navikli na prinose više od vagona po hektaru. Ove godine da li će biti jedno 5 tona po hektaru. Znači duplo je manje prinos. Kukuruz je platio danak onoj suši. Platio danak velikim temperaturama u vreme oplodnje, tako da i klipovi nisu potpuno popunjeni zrnom. I zbog toga je prinos negde oko od 1000 do 3000 po jutru. Ali repa ipak izgleda na kraju će biti bolje od očekivanog. Dragane, hvala vam puno na razgovoru. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, kako odmiče kampanja vađenja šećerne repe u našem naseljenom mestu Crepaja i ovaj posao trebalo bi da bude završen do kraja oktobra. Studio. Hvala ti, Snežo. Hvala na ovom uključenju.